Vi ste se borili najbolje što možete, a to je bilo mnogo bolje od mnogih od vas. A to je bilo mnogo bolje od mnogih od vas. Mnogo bolje od mnogih od vas. Kod vas. Kod vas. Reći tako. Dakle, hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. I molim vas da se malo raširite po Srbiji, da vas pipnu, da vas pipnu, pipnu, pipnu. Dakle, hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Zato što ne znam drugu reč. Hvala ti, brate, ako ne lažeš.